Mogu li ovdje da prilegnem? Kao onim američkim serijama, da malo dušom dane. Može, može, izvolite. Hvala, što je lepo je zeleni jastuk. Jo. Vi ne znate koliko sam ja prsao ovih dana, znači ovo je strašno. Glava mi je volka. Kad se vraća Goca? The shark is closing in. Even if you don't have galeophobia, which is a fear of sharks, you're certainly scared now. Should you stay still? Should you splash around and throw underwater punches? How do you keep from being bitten? Well, here's how to survive a shark attack according to science. The first set of tips in this video will teach you how to avoid sharks in the first place. And the second set will teach you what to do if you're being attacked. First, stay away. Ma ne bre, sutra stiže. Danas jebote, sad smo se čule na pasoškoj kontroli je. Danas bre, pobrkao si. Sad zvala me, pre 5 minuta smo se čule. Au, sunce ti jebe. Što, šta je bilo? Pa meni kao da je atomska bomba pala u kuću, sunce ti kalajs. Jao, rašo, zapalit će te. A, jao, jebote život, odakle... Mo ne znam odakle bih pošao, znači ja ne znam odakle krenem ovdje spremam, ovo je katastrofa. Ajde, ajde. Ajmo prvo kuhinja, to je najvažnije. Aj, joj, pa da je kuhinja najgore u pičku. Da smrdi u kuhinji. Ma ne da smrdi, znači smrdi kao... Ono, ispred neke ćevapđinice, ovo je katastrofa, a jaj, dek... Znači, moramo da nađemo crkotinu. Aj prvo ovako, ajde prvo... Verovatno kesa za smeće, a? Prvo džubre, skalje džubre. Tu je crkotina 100%. Ma, izbacio sam već jednu kesu džubreta, ima ispred kuhinje, znači ispred vrata imam jednu kesu. Sam moram novu da napunim. Džubre, bacaj, to je najvažnije, tu najviše smrdi. Uuu, ovaj kupus, uf, ubija jeba. Onda, dok se kupiš to džubre, spanje tanjire. Znači, da... Šerpe, lonce, sve što imaš tu spanje, da se ništa ne vidi. Obavezno proveri frižider. Pa frižider je okej, ni nema skoro ništa u njemu. Zabi glavu u frižider da vidiš da li nešto smrdi. Da li nešto smrdi, samo sekunda. Znači, ove sudove ću morati da... Uje, ote, ove paštete su crkale. Osim cveća. Cveće, znači ono... U, imamo ono veštačko, dobro je. Prozor posle da izlutiraš to obavezno, trebamo što ona dođe. Otvorit ću prozor, samo da ovo se... Kakav je situacija u sudoperi? U sudoperi je, znači, horor. Sad ću evo, počistio sam sto, samo kada ovo, znači, počistim sto i onda prelazim u sudoperu i da ubacim to sve unutra dole u mašinu za pranje sudora. Da, da. Umem, snaći ću se, verujem, u frci umem sve. E, pa onda, znači sve gure tu mašinu, ali lepo slaži, ne bi da stavljaš ono na opačni pa da curi posle voda i to. Neću, ljubite, brati, ja, koliko su mi ovo znači, sad što mi pomaš, šta je ovo, kakvi nespikovi kuci. Moraš brzo, ona, znači ona je na pasičkoj kontroli,
Za koliko? Za pola sata. Jebem ti život za pola sata. Ću ovo sve stići za pola sata, brate. Ko da sam? Evo sad sam uglancao ovaj sto trpezarijski sija se ko pasija muda. E, odlično muda, to je dobro, može. Sad prelazim, da natrpam ovu mašinu za sudove. Au, jebote, u njoj već nešto stoji, već nešto dana, je. Šta radi Mića, gde je on, šta, kako je? Ne pravi pizdarije. Ma, brate, što bi rekaš, ti znaš da ja sam nego neko tamo, ono, i te mi se nikad neće proći, ja ću umreti u drami. Pisaće mi na spomeniku umrla je od rame. Pa šta deca jebote, šta oni kažu na to sve što se on ponaša gore nego ne? Kažu ni bolovo, oni samo zanima njihovo da jedu, piju, igraju ulicu i u školu za to. Ne interesuje kako mama je da to narastila. Jel se ne šibaju više oko PlayStationa sa njim? Znaš kakav i on, ne voli ni da gubi ni ništa. Da se da kupuje Sony petica i još novi Pro, to mora da se pre-order, mora da se pokuči i zadnje pare da se daju za to, znači da ti ne pričam. Pa ja jedna protiv njih troje. Sram ga bilo. Strašno. Pa nije vama ženama lako, majke. Ne vidiš, nemaš bez vremena ti da tu nešto to tiskaš, guraj samo to kaži. Pa guram koliko mogu da guram, veruj mi. Šta je ovo? Znači moramo da provjeri majko, da ćeš se dobro, da prvo, kad prođemo sve. Za mačke? Da. Jao, jebote, znaš ti koje sam ja pakao imao s mačkama ovih dana, ljubice moje. Jao, gde je ovo? Čaj nisam ni popio, jebem ti sve, ti jebem. Prosipaj to sve, prosipaj. Od pre dva dana sunce ti jebem kalajsano, o, odvratno. Šta ovaj cvet? Dolačeš se od tog čaja. Pa nije ovo, a ovo je mrtav cvet, ovo nije živ cvet. Ovo ćemo ovako. A idemo mi kod onog tvojeg bračnog savjetnika. E, pomogla mi je stvarno, žena je rekla da treba taj seks da imamo, ovaj, ono, kako da kažem, u dogovoreno vreme. I to je... To mi znači, veruj mi, pomogla mi je. Meni mi to dogovoreno da pomože. Ja ne mogu da se dogovorimo da mi ni za 15 minuta. A dobro, ja koliko znam, ovaj tvoj voli da to traje, brate, da je to... On, brate, isto ima neke filmske tripove ko moja žena jebote. Ma, bez da zauzme ženska kadar jebote, da liže sat i po vremena, da njega oralno zadovoljim, da on je odšao. Šta kažeš? Da to traje sat vremena, marš u pičku, nemam ja vremena. Za šta meni sat vremena života? Drljator, bre, pa nije normalno, čeče. Za sat vremena možeš napraviti dete, jebote. Šta je ovo, evo ga. Uvidi kakve su umrbe, čeče. Ajde, stani, držaj, ukini. Pa dobro, bar otvori prostor, da malo izluftiram, a? A da, izluftiram, bez dana, nije ušlo vatno. A i smeće da bacam, a? Sve sam ti ovo radio dok se nisam oženio i onda sam se razmazio skroz, čoveče. A treba ti to da radiš i dalje, ali to je druga tema, nema veze. Nemam ti ja vremena za to. Ti da nastavljam ti dalje da radite. Nemam ti kad. Ma nemoj, kao oženio sam se, kao ne radim to više. Oženjen, kao momak živim. Mački te su ti. Tu su mački, tu su. Ope. Da, ove. Dobro. Čekaj. Po kelenderima, ali ima neki garderobe, neko loma? Nema. Kini, kreću u spavaću sobu, odmah. Evo, ona će doći. Evo, ulećem u spavaću. Aj, joj, mordor jebate. Ajde, tu zateži prvo krevet. U stvari, prvo svu tu garderobu koju imaš sigurno, imaš svuda, guraj u ormar, ali u svoj, nemoj slučajno u njen. Ha? Čekaj, jebote, grob do čarapa. Šta kažeš? Kažem, guraj sve te čarape i svu tu garderobu, sve iako je prljavo, nema veze, sve guraj u ormar, pa kad ona dođe i kad ne vidi, kad ode u WC, ti onda to možda prebacuje gde treba. Stvari uveček. Skuplje sve te čarape, gaće, košulje, sve guraj u taj ormar. Morokam u ormar svema, naravno. U svoj ormar. Tako je. Nadam se da nemaš neke tu ženske tragove, bilo kakve. Neke kondome ili ženske. Ma ja to ne koristim, bre, šta ti jest? Ja to ne koristim. Ne verujem, ja vama ništa ne znam. Svi ste mi klošali po to pitanju, tako da vam zapalit ću. Majke, kak, nemam ti ja vremena za to, to je rabota za sirotinu. Ajmo, Raki, moramo da idemo dole, brate, ne možemo da stignemo. Sve dole je 100% ludnica. I ovo, pravo ti kažem. Momački ide od stana. Odakle da krenim? Ajde, prvo tu dnevno, to si igrao Sony. Tu, a? Neke ribe, 100%.
klanja i te džojstike, piva, sve to što imaš dole. Fu, fu, fa, fa i ostalo. Mačke! Dolazile neke ribe. Ma kakve ribe, ovo mačke samo. Aj, bežte mačke, šta su pavate tu? Ajde, ajmo mačke, ajmo razlaz, ajmo lagano, ajmo. Dakle, čoče, žena je tu za 5 minuta, je se gud, znači, razvešće se, budem videla haos. Neće vidjeti haos, ne bih. Ja bi se razvala sada, znači, ako moram vrata od ulaza i razvala bi se momentalno bi osjetila taj haos još kod. Ne brini, neće se ništa vidjeti. Znači, sklanjaj to sve, molim te, znači, sve dnevne. Sve što fufufafa ima i sve što ukazuje da je bila neka žena tu sklanje. Dobro. I četvore oči otvoji. Ajmo, šišići. Znači, mačke, razlaz, ovo, ajmo. Ono, dok je ljubica na telefonu kao mrki iz Kajle, možeš misliti. Jasno. Idem da prospim ova piva. Nego mi reci, dok raspravo, što ne si kitao ovih 10 dana? Ma ništa posebno. Ma šta, nisam posebno, kažem mi drugarica da vas je videla... Ma to je ona pobrkala mene s nekim, ja možda ličim na neku. Da, pobrkala, kaže, radi, samo radi, rukama udara plafon od sreće i cirka i vrišti od smeha, kaže da je ludnica bila tamo. Uj, evo, da mi poznati tog Rašu, da kažem, druže moj, što ja nisam kao ti? Dobro si stigao, šta stvorio? Evo, sad sam pivo ovo poslanjao. Pivo prebriši ovom rukom sto, molite da nema fleka i ostalo. Jel smrdi tu, jesi, nije pušenje? Nije bilo pušenje, samo ljubljenje. Znači ja ne mogu to da slušam, znači ovaj moj ista priča, znaš što se zove duplik istro? To je inače što ti sad meni rekao, kao nije bilo pušanja, samo ljubljenja, i onda ja kao kažem ovo to se nije desilo, a to se u stvari desilo i to se zove duplik istro. To ti je stara vračarska pora da ti kažem. Duplik istro. Te stvari liče na nešto, to dobro opravo. U njenu garderobu verovatno tamo nisi ni ulazio, pretpostavljam, tamo nema lova. Pa tamo nema loma, samo brlog od tih stvari opranih, ali šta imam? Znači, obrati pažnju gde se nalazi korpa za veš, da nema ništa pored korpe, jer zato se zove korpa za veš, da se u nju ubacuje veš, a ne pored nje. Uff, čekaj mi ova majica još ovde. Nego ljubice, znaš šta mi se desilo? Šta? Od ove suve hrane mi iskočio hemoroid. Šulj! Šulj na bulj. Sve znači, jasno. Samo ovo uraći. Evo oni stižu, bre. Majke ti. Da. Znači, sad, ljubav i sreća, ljubav da se izletiš slučajno, da nisi znao da dolaziš. Ne da li se zagadam po kući, nego je Lena u sobu, a nju odmah zavataj sa vrata. Poslušaj me. Odmah s vrata. Sve što si sjebao, sad samo kjezni i samo ljubi, ljubi i da puca, da pršite. Da je volkan, da je ljubka. Hoću, hvala ti se. Ajde, ljubite, brat. Ajde, čao.
Ajde, ajde, možeš! Dobar! Pa gde je moj šumahir? Gde si, Milisave, što si je vre? Možda je stigla, bohte. Uuu, bohte, baš ti dala gas. Da. Znači niste stavili na pauzu, a? Gde si? Jaj! Gde si, bre? Gde si, što si mi redostavio od dukjela jednoga? Ćao, Roki. Ćao, Lenice. Kako? Šta radiš? Evo, ništa. Kako vam je bilo? Bilo nam je vrhunski, ja da ti kažem. Vrhunski, a? A, kako se ti provodio ovde? Pa lako, lepo, radno. Bilo fino, vidim nisi se pretrgao baš oko dvorišta, a? Kako nisam, bre, svaki dan posla bilo ćeš koliko hoćeš. Stvarno? Kako malo napadalo lišće. Ovo napadalo danas, a sve pošto. A, da, lišće sve napadalo danas. Kad si kosio? Pa pre neki dan, pre dva dana. Juče nisam mogao, padala je kiša. Jo, to si ti džukjela, a? Ajde, vidimo se, vidimo se, vidimo se. Ćao, Lenice. Idem napolje. Odmah? Da. Pa zašto? Kada ću kući. Kada ćeš doći kući? Ne znam, oko pol deset. Dobro. Idemo se. Gde su mačke, Milisave? Tu su, u kući su. Dobro. Ej, znaš kako nam je bilo dobro? Ali znaš koliko nam je bilo dobro, vrhunski nam je bilo, tako smo se dobro provele i tako smo se dobro družili, bilo mi došlo ja. Ekstra. Ko ti je to bio? Ko je pušio? Pa, ekipa. A? Dolazio Mića i Igiša i... Da, da, da. A? Je li bio Ivki? Bije. Šta ste radili? Ništa, igrali sa njim. Jao. Pa tebi je bilo vrh, a? Pa jeste, više. Ja sam nabacio boju tu na dvorištu. Jesi na dvorištu, si nabacio boju. Kaži mi, ovaj, ja sam ti nedostajala. Najviše. Šta si mi kupio dok nisam bila tu? I vidite, super stvar. Više ih ima. Falio si mi mnogo. Ti meni. Ali 100% bi se vrhunski proveo sa nama, znaš kako nam je bilo dobro. Ovaj, Lena je pristala da ronimo. Evo ga Mrki, dođi, ljubavi mami, ne dođi. Pa ko je falio majci? Pa vidi, ko je došao mami s ovoj, dođi, dođi, beži da vidi Mrkija, čekaj. Dođi, ljubavi, pa gde je moja mačka, najljepša mamina mačka, gde je, joj. Joj, jer sam otretirao ovaj keten, jer te ovaj keten otretirao, nije ti dao da spavaš sa njim. Džubre jednu, jel da? Joj, ljubav moja, kako ti je... Merle, berle. Jel su jedni tako da radim? Jesu, jesu. Au, bre, Mrki, što si mi izgrbao. Šta ti je? Šta si mu radio da je ovako istromira? Ko je istromira? Mrle. Nije istromira. Dođi, Mrle. Mrle, to je ekstra bilo. Pa dođi, bolje njemu bilo nego meni. Dođi ko majke, pa dođi. Pa gde si bio? Pa ste si ladio? I znaš kako mi je falio da spava sa mnom? I ti si mi falio, ali Mrki mi falio više. Pa znam. Nije, šalim se, nije. Čera si te ti Mrki da spava, te ja da dole u kancelariju. Pa zar ti nije bilo dosta kancelarije, čovječe, nema zajebaš. E, ovo što sam htjela ti kažem, da, to sam počela. Svaki dan smo ronile, svaki dan smo plivali, svaki dan smo se pržili na suncu, svaki dan smo jele ribu. Morske plodove. Da, vidi ovo što je ono. Te ogreba, dobro? Pa nije, mislim, ja sam ga malo jače. Daj ću te kofer, daj. Ovo, pa nije. E, mi sa sela ponosimo ovako. Ovaj, nisi dvorište baš nešto ono, svojski čistio, a? Kako, nisam vidi kako se zeleni sve lepo. Pogledaj. Evo ova lipa, Mrki, uđi u kuću. Dođi, Mrle. Odmah u kuću. Ajde, ljubav. Ajde, ljubav. Ajde u kuću. Ajde, Milisa. Ajde, ajde, kuća, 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 brzo. Ajde u kuću. Uđi u kuću. Ej, baš si mi fali, a? Ti meni, Žuz. Gde si bio prekič? Gde si bio, šta si radio prekič? Pričasti se, teraz. Daj, nema veze, volim ovo. Ajde, drži ovo, nosi ovo, bre.